Pozdrav svima! Dobrodošli u video u kojem ćemo detaljnije prikazati Free Transform opcije. Kao što vidite, imamo jedan kreiran dokument na kojem je nacrtan jedan prvugaonik. Kada na tastaturi pritisnemo CTRL plus T, u traci sa opcijama pojavit će nam se opcije za Free Transform. Kontrolne tačke postoje na ivicama prvugaonika i na njegovim stranicama. Kada postavite kursor na jednu od kontrolnih tački, on se menja u duž sa strelicama. Kvadrat možemo menjati po visini tako što kliknemo levim tasterom miša i držeći klik pomeramo kursor gore-dole. Obratite pažnju da kako menjamo oblik, tako se menjaju vrednosti u traci sa opcijama. Dok sada menjamo visinu, pogledajte kako se menja polje Height. Kada menjamo širinu, menja se polje Width. Menjajući dimenzije po dijagonali, utičemo na vrednost u oba polja. Da bismo zadržali proporcije objekta, potrebno je da uz klik držimo taster Shift na tastaturi. Kada je kursor miša van oblika, pretvara se u mali polukrug sa strelicama na kraju. Tada možemo rotirati oblik. Kada oblik rotiramo, menja se polje u traci sa opcijama pored kojeg je nacrtan ugao. Nakon što ste oblik transformisali kako ste želeli, potrebno je da prihvatite transformaciju klikom na štiklir. To je sve za ovaj put. Pozdrav!